i sve da biraš. Može zagrati jedan sam. Aj sad, nećemo da se ne vidimo. Onda mi Vilena, smiljila sam se tamo sad malo. Ja nisam. Znam, posjećam. Kakva si prava nadrkana kutka sa tim hodom. Vidjet ću izbog. Janjuš, jače. A brate, izlomit ću ga, vjeruj. Šta nas ovde i... Moruke, sunce, jedno za tvoje. Još ubacimo ga kjer ovde, samo još to treba. Da. Gde je Sara? Gde je Vojke? Gde su oni? Njih nema, brate. Oni su umjeti, ovi pjevači. Šta, oni spavaju, a? Pa dobro, nekaj. Pa da, to. Nekaj. Pa to. Nemaju honorar, zato spavaju kralju. Svi. Ajmo, pismo. Ali moguće da ih niko nije zvao, da oni nisu ustali još. Imaju oni od čega da ih kazne. Mogu oni da ih kazne. Mogu, ali neće. I koji su bez honorara. Tako? Da platiš kad izađeš određenu sumu. I takako mogu da ga kazne. I takako. Pravo si piše. Da. Pa možeš. Ajde, stavim. Ajde, nek sedno ljudi. Au, brate. Gde ekipa? Dobro je sko. Pa da. Dora, ajde pismo. Pa šta idete tamo? Ajmo, tri strane ima. Živo rasulo. Moraš proći. Pismo, sedu, to je to. Ovo mi je, bre, ljudi, svima, šta ste nervozni, bre, kod... Ne, niko nije nervozni. Ne, ovo je nenormalni. Pismo. Brate, prvi dan sam ovde. Jebote, pet ljudi, nema Vojketa, nema Sare. Sara je potrčka, pa je nema. Kad dođe pismo, nemoj da čekaš toliko. Znači, to se mora čitati odmah. Evo ovako. Dragi zadrugari, to što u zadruzi hrana stoji na sve strane, što imate štekove i što se ne zna ko kome uzima i šta su problemi o kojima smo mi govorili već mnogo puta. Apelovali smo na sve vas da hranu držite na mestima predviđenim za to. Da ne pravite štekove i da ne lagerujete namirnice tamo gde im nije mesto. Tako pišu. Lager. Pa dobro, drugi. Naravno, vi ste radili po svom. Isto tako treba da znate da u zadruzi među svima vama i dalje ima dosta hrane. Eto, zato nam ne šalju normalno. I dok god je tako... Jedino što je posakrivana i što ona... Alo, i dok god je tako, nećemo dobiti ništa. Samo da završi. Pa to sam rekao 100 puta malo pre. Šta je problem? Kaži pismo. Jedino što je posakrivana... Šta je si, šta? Ne, šta je ta pisma, ne zanima na sebe, nego mene. Alo, ne boli me, dupre, da li vidite. Jedino što je posakrivana i što... Jedino što je posakrivana i što oni čije očigledno ne žele da je podele sa ostalima, niti da kažu da je imaju. Veliki šef, kao što znate, pažljivo sluša sve o čemu govorite. Čuje kakve zahteve i želje imate. Ali bismo isto tako volili da i vi pažljivo čujete o čemu mi govorimo u pismima, šta vas obaveštavamo i na šta apelujemo. Javašluk i nepoštovanje pravila otišli su predaleko. I to nikome od vas očigledno ne smeta. Malo vas je spremnih da ispoštujete sve što je potrebno, ali vas je mnogo kada se radi o vašim željama i zahtevima. Ne sjećamo se sastanka na kojem ste od početka do kraja prisustvovali svi. Spavate preko dana na sastancima, šetate, ustajete, jedete, pijete, ignorišete čitanje pisama i pravite se ludi što neki ipak sede i poštuju pravila. Juče ste dobili zadatak tračarenje. Čak ni to niste uspjeli da uradite. Ali to je samo jedan od zadataka u nizu koji su se tako završili i više čak i nije čudo što uvek postoji nekolicina koja nešto neće. Ne želi i pada im na pamet iz raznoraznih razloga. Piše pada. A dobro, razumeli smo, ajde, šta sad svaku trudu... Poštede, izmišljate i pripisujete sami sebi. Spavate preko dana, iako je to protiv pravila sa nekim svojim razlozima, objašnjenjima za koja mislite da su važniji od pravila života u zadruzi. Još jednom napominjemo da je trenutno jedino Luna na poštedi i samo ona ne mora učestvovati u zadacima i prisustvovati sastancima.
Svi ostali koji to ne čine krše pravila. U zadruzi je postalo potpuno normalno da čim se neko naljuti ili mu ne odgovara ono o čemu se govori na sastanku, ustane i odlazi, iako je mnogo puta rečeno da je to zabranjeno. Noćas u igri istine nisu prisustvovali svi, a osim toga bilo je oni koji su povremeno odlazili, dolazili, šetali, jeli, pili, kuvali itd. Pre neki dan ste dobili kreativan zadatak da spremite koreografiju kako biste se malo zabavili i razonodili. Sve o vašoj kreativnosti i želji da uradite nešto lepo govori činjenica koliko vas je učestvovalo i koliko vas nije želelo nikako da se uključi u pripreme i nastupe. Ovako bismo mogli do preko sutra da nabrajamo situacije u kojima niste ispoštovali ni pravila, ni velikog šefa, situacije u kojima ste pokazali da mislite da ste jači i bolji, veći od svih pravila života u zadruzi. Ne znamo odakle vam ideja da kada vas neko od zadrugara iznervira, imate pravo da ne poštujete pravila i radite šta hoćete sa obrazloženjem da ćete od tog trenutka raditi šta god hoćete. Nadam se da vam je jasno koliko bismo dugo mogli da govorimo o nepoštovanju pravila i konkretnim situacijama u kojima niste poštovali ono što smo rekli ili tražili. Veliki šef razmišlja o tome da vam i pored svega nabrojanog izađe u susret i organizuje kupovinu namirnica, ali isto tako je neophodno da jednom i za svak da rešimo sve o čemu smo o ovome u pismu govorili. Dakle, ne možete po ceo dan imati želje i zahteve bez ikakve volje i želje čak ni da poštujete osnovna pravila, a kamoli da se sa elanom pozabavite zadacima koje dobijete. Kada ne dobijete zadatak, dosadno vam je, kada ga dobijete, dosadan je zadatak. Kada nije dosadan zadatak, niste baš tad raspoloženi. Kada ste raspoloženi, nije vam do zadatka i tako sve u krug. Jeste, to je baš tako. Možda treba ozbiljno da razmislite i porazgovarate o nepoštovanju pravila i velikog šefa. Da se pozabavite time kako ceo kolektiv konstantno ispašta zbog pojedinaca koji iz samo njima znanih razloga apsolutno ne žele da u zadruzi sve funkcioniše. Pozdrav, veliki šef. Evo, znači, da rešimo to da ima da kaže ko šta ima da kaže za ovim stolom što se tiče hrane, što se tiče zadataka. A dobro, čekaj da ja pitam nešto. A gde ti je Miki? Jer ovde stoji samo da je Luna na... A gde je Sloba? Gde su oni? To na sastanku bi Dinuš i kaže. Pa da, pa ne, dobro, evo kaže. Gde ti je Miki, gde ti je Sloba? Janjuš, idi zove Mikija, Janjuš. Idi zove Miki, Janjuš, zove ga. Idi zove Slobu. Pa onda možemo da krenemo sa sastanku. Ja da ga zovem, Sara spava do 3 sata, ja ti da ga zovem. Gde je Sara? Saro, idi pozove, ti si potrpili. Ide Saro, neka skupi sve. Svako neka priča. Sastanak je počeo, to se radi. Slobu, sve zove. Ja sam sinoć. Dobro, kažemo, sve ste nervozni. Da, Bane, drugi. Samo ti se spavala. Bane, pa Tanja. Pa mi... Ja sam sinoć. Javio, brate, idi red. Ja sam sinoć i istine rekao da stvari koje odmiču kontrol treba, znači, sankcionisati, znači, u... Izvini, Mića, samo kao, idemo redom. Znači, Mića, Janjuš, ovako ćemo... Ne, ovako ide krug. Okay. Ovako idemo krug. Okay. Znači, Miki, okay, Mića... Dobro, okej. Okay. Pa krug. Gospodo draga, sinoć sam rekao, kad je bila igra istine, da smo počeli na opačke. Ne može se neko uvrijediti zbog znači, ti si došao ovde da odgovoriš. Možda kažeš, ne znuš se Miglić, jediš na stolu. Ne može se tražiti da pitanja, imam ja pitanje, daj mi pitanje. Pitanja se ne posuđuju. Zna se kako je pravo igra istine. Znači, to je broj jedan. Broj dva. Mene ne interesuje niko da li ima problem ili nema problem. Da li to moralno nije, to je problem njegov, a ne moj. Bilo ko da ovde u pitanje. Ja sam spreman na sve moguće provokacije, na sve moguća pitanja. Kako će ja odgovoriti, to je lično moja stavka i o tome će narod da sudi dalje lažem ili ne. Ali odgovor treba se da. To što se tiče igre istine. Što se tiče zadataka, ja kažem zvanično, neću da igram, a kažem zvanično, ja ću da igram. Ako smatram da ćete zbog mene imati problem, onda uvijek sam ustao tu pa sam uvijek izašao u sud da nemate problem. Eto, ako, ali stiglo je pismo da ti... A nema veze, znači ja kažem, ma nebitno to, znači ja ću uvijek ustati, ja ću uvijek ustati u redu. Ali ja sam spreman na svaku sankciju. Ja sam takav.
Ali ću pomoć vama ako treba da ne bude problem zbog mene. Uvijek sam uz to kad sve gledam, evo, nikak ne problem. Ali nije to problem. Problem što nas 30 neće da igra, ne jedan. Dva. Kad sam rekao za ovo hranu, evo goni opet 100 puta priča. Nikada zadruga neće ostaviti nikoga gladnog ako zadruga nema hrane. Ako zadruga ima hrane, a vi dobili pare da je kupite, a štekate sami od sebe, što se kinjate na zadrugu. Radna obaveza ovdje se radi, to ne veze sa hranom. Proka kad dođe, Proka je mentor koji je bitan isto kao svako pismo zadruge. Možda i bitniji od toga. To sam ja rekao. Draga, to shvatite. Tri, kažnjavate se da ljudi zapamte jednu stvar. Ko vam daje za pravo da ispavate? Ovo sam udevet najveće. Ko vam to daje za pravo? Ne može, imaš odmora, ne spavanje. Odmor je od rada, ne od spavanja ljudima. Možete da spavaš, ali ja mogu da pričam šta hoću. Ne, ali Mićo, ti možeš da pričaš. Svako može da priča. Ti možeš da spavaš, ali ja mogu da pričam. Možeš da pričaš. O tome ja dovoljno na tako nešto. To je tvoje da ćeš ti da pričaš ili ne. Ali većina vas kaže čuti ovaj spavo. Ne da čuti, kraj. Dobro, svi kažemo, eto, to je. Tako svako radi. Dobro, znači, ok, znači, ja kažem za mene, znači, ja govorim zato što ja ne spavam. Ja kad spavam, ne kažem. To je drugo, spavaš i ti svaki dan, nemoj zajebavaš. Šta ja spavam? Spavaš stalno. Lažeš ko pas. Lažeš kao pas, evo. Ljudi, ja sam cijelo svego. Ja sam cijelo svego. Ja sam cijelo svego. Ja sam cijelo svego. Ja sam cijelo svego u 10:30. Nisam spavao zadnji 7 dana, to znam. Mina, ne možeš reći ne spava. Alo, znam. I kada spavam... Svi spavaju. I kada spavam, nikada niko nisam rekao da čuti. Nikada niko. To je istina. E, tako, znači ja kažem, radite što hoćete, a nemate pravo tražiti ni od koga ništa. To je tačno. Imate pravo da tražite kad se pogasi svjetlo. Da, tad imate pravo da tražite. Ima pravo neko loncem da mi udare za glave, šta ću. Ima pravo. A ta priča kao, pusti me da spavam. Ali je strikto zabranjeno, bilo kakvi kontakti s krevetima, odustajanja do mraka, tačka, kraj, zbog toga ste kažnjeni. E, to je to. I sinoć kad je bila pjesma ove Jane pjevačice, ja sam sjedio samo u ovome pubu, vi ste spavali kao zaklani. A ja sam bio u stalici sa Nikolom. Časova je bilo 18:30. Cijela zadruga spava. Ja, u redu kad se leži, gude se te dalje. Ja sam pravo, ti zbogne za bili tamo, znači, mi smo bili aktivni kralji. Ali ja ti kažem, znači, prije tri dana, 15:45, cijela spavona spava. Ja sam gledala onaj koš. Ja pričam o tome, kraj. I onda se desi to što se desi, da. Drugo, bio sam sve 1000 puta. Leži se po cijeli dan, kad stigne pismo, ova igra, pismo. Kad nema pisma, šta nema ništa, gospodo draga. Sve što ste tražili, pa to sve ste napisali. Izvolite, rate, što ćete, meni je sasvim sredno. Ja vam samo kažem, od sam ostao bez glasa sada pričajući da ima hrane koliko ćete. Vi svi kada nema, evo stiže pismo da je tu hrana. Zapravo namjerno. Mene samo zanima kako nije sramota ove koji su sad ovo slušaju i znaju da imaju hrane. I molim vas više, nemojte prezivati produkciju, jer produkcija nikakve veze nema sa vašim amoralnom ili nemoralnom i vašom pokvarenošću. Pritom ne računam Sašku koja je kupila samo za sebe. Ima pravo. Ajmo, ovi koji imaju hranu pa neće da donese. Ja sam ovdje, evo sad će mjesec dana, učestvovala sam u svakom zadatku kad smo glumili, kad sam glumila divnu, kad je bila koreografija. I kad je sve... ja se izvinjam, ja samo sekund, krenula sam da pričam, nemoj me prekidate. Nemoj da me prekidate kad pričam. Ako može Mića priča, mogu i ja. Hvala. Samo se... Alo, pusti me da pričam što ja hoću. Nebitno, radila sam sve zadatke, kažnjena je glup. Pa ako cijela... si dobra, dobra. Alo, Marko, pusti me da pričam. Lične frustracije kako on kaže osim sebe. Pa prestajte da se hvalite više, bre, dosadni ste s tim, razumete? Alo! Ali Marko, prema se hvalite. Može da ustane i da priča šta god hoće. Tako je, evo, mogu govorim ja i sad 5 minuta tako. To ste da izmišljate, pripisujete sami sebi. To je debelim slovima. Spavate preko dana, iako to protiv pravila sa nekim svojim razlozima i objašnjenjima, za koja mislite da su važniji od pravila života u zadruzi.
Eto. Ajte problem da rešimo. Jedino, napomenjemo da je trenutno Luna na posledi, samo ona ne mora učestvovati u zadacima. To rešava Zavija Kažnjavajući honorarom ili bilo šta, to jasno ko da. Problem je u tome i poenta priče je kada radiš zadatak, a neko ne radi, kaže cela grupa iz razloga da bi se posvađali. Jer onda ja kažem, ja sam radila, ti nisi radio, a kažnjen, zašto sam ja kažnjena? Upravo zato, zato što upravo se to radi da bi se mi posvađali. I pojedinci, konstantno isti pojedinci ne rade zadatke. I Miča je upadao, a ne mora da radi. Onda to sve govori. Piše da porazgovaramo o nepoštovanjima pravila i velikog šefa. Da se pozabavite time kako, kako ceo koleti konstantno ispašta zbog pojedinaca. Tačno, znači, zbog upravo pojedinaca. Tačno. Znači, zato što neki rade, neki ne rade. I to je problem. Tačno, neki rade, neki ne rade. Ali ti koji rade, oni rade zbog sebe. Naravno, naravno. A to je tri meseca. Ali poenta je... O čemu pričamo? Poenta je toga. Ja kad hoću da radim, ja radim. Ali zato što ja tada hoću... Naravno, ja meni je... Zato što meni je svaki zadatak zanimljiv. Bolje nego da sedim dok maram se. I se pričam. Se vrta u krug. Ali poenta je priče da sve što se kažnjava, kažnjava se ceo kolektiv. A da, kaže, ispaštamo zbog pojedinaca koji samo od njima znanih razloga. Ali kažnjava se da bi se mi svađali. Apsolutno nas žele da u zadruzi sve funkcioniše. Alo, bre, Marko, si ti normalno? Pa nije, non stop ovo radiš. Pa daj, ajde, nemoj se ipavati. Nemoj da me gura. Kažnjava se ceo kolektiv, to je problem, da bi se mi svađali. To je fazon. Ali problem je u tome što treba da se podignu pojedinci koji non stop sabotiraju. Pa šta? Nisu mesto ni meri sa. Nemoj da me gura. Pa ne gura. Nemoj da imamo fizičke kontakte. Ne gura te, alo. Ajmo, mi ne gura te. Ja sam sad prva rekla na početku. Ako ti smeta, samo idi tamo. Ne smeta. Ja sam prva rekla na početku da sam protiv toga da zajednička bude hrana. I dalje sam protiv toga. Žiža! Evi nisam me vidio. Šta smeta? Evo ti uko piše. Žiža! Šta imaš da kažem? Sad govori. Pa ništa ona ima da kažem. Da imala reklam. Pa prva si ti ukrala u kranu. Ma šta nisi? Žiža, prva si juče ustala sa stola. Četiri paštete. Zato što te neko iznervirao. Četiri paštete si gurala u kranu. Nije to problem. I hleb si odnao. Pa kako ja nisam ukrala? Neki su kumali. Kad neko vrišti, gura da mi smeta. Pa neko ne gleda. Tišina, idemo redom. Moram učestvovati, naravno. Dalje pišeš. Šta dalje pišeš? I da se lepo dogovorimo. Šta imaš dogovarati? Šta misliš o sastancima? Zašto si ti? Nemoj mi, pusti me. Žiža, pričajte o tome što pričate gluposti. Pričajte konkretno ako imate nešto da kaže. Dve paštete, evo tu je. Žiža, ti imaš Miću, zahvali Boga. Zahvali se Bogu, koga imaš trpa. Odi računa o tebi. Inače, koliko si škrta jala na sebi ti učinu? Kažu, zavrde je postalo potpuno normalno da čim se neko naljuti ili mu ne odgovara ono o čemu se govori na sastanku. Ustane i odgleda i odgleda na kanonu. Opić ovo gdje ne treba, mani babu u pičku. Žiža, sedi, drago, nema šta da kaže. Evo te, nije ona problem. Dobro, Žiža, slušaj. Ova je to ni na reci, ti poljoj. Gubimo. Pa nemoj zajebavati, čekaj, Miće. Pa daj da ozbiljimo priču oko ovoga. Ali mi ćemo ostati, brate, ovdje bude dugo koče. Evo, kaži, evo. Ja bi uzela Maca i Sanja. Koja je donela Saška. Ja čajnu ne jedem. Tu su bile, da. Ja čajnu nisam uzela. Ne, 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 to nije moja čajna. Ne jedem ja čajne. A ko je uzela tu što si donela? To je moja čajna. Nije to, to je dono mi, sad što je dono Miković. Ko je desno? Ja ne jedem to. A to je tvoje? Ja sam to iz izloga ovde. Ja sam uzela menom. Kupio sve, doneo ovde. Pa ko bude bio gladan, ja ću to da mu raspodelim. To je kod mene. Ne brinite, to je kod mene sve nekim. Da, joj, odmah jedno pakovanje! Ne! Odmah jedno pakovanje! Falio još 73 ima! Fali 74, dobro žive. Ko kasnije bude, pošto smo jeli malo pre, da ne podelim sad, daću kasnije svima, ne brinite ništa. Tako da, to je za sve nas, ne samo za mene, nemoj da mislite slučajno. Nego to sam uzeo iz izloga ovog Matijevićovi. Ajmo, pa čisto da zna. U ponedjeljak kada je došla hrana, ja sam rekao, ljudi, neće stići do utrka ujutru. Evo, to stiglo do srede ujutru. Znači, nebitno da li je neko uzeo štap, čajni, parizer, imao je cijele nedelje da jede. Uzeo se, ja nikad u životu nisam vidio veće kriške nego deblja kriška parizera nego hljeba. Znači, jelo se, jelo se, jelo se, jelo se, dok nije poznalo. Što se tiče ovog ustajanja sa sastanka, znači, i baš ustanka. Znači, svako kogod ima
Pogotovo Sloba to najviše radi. On za sve ljut je konstantno. Naljuti se neću. Sam odziv danas, Miki je moj brat 25 godina, Miki nikad ne na sastanku. Dolaze ljudi, neki dođu, neko je Filip se očeo prvi gospodin. Znači, ovaj... Ne za stolom je bolj. Naravno, ne bože se stegneš. Ovaj... Da, što, raspustite se, što mu useri se to, što bi se stezali, naravno. Ovaj... Šta? Ja mogu i za stolom, mislim. Pa ne, čija priča o prdenju, ja ne mogu da verujem. Oče radi ovo, druži. A dobro. A tebra bolje ovdje prdenju kod tute. A na vrata dođi na ovdje se vjetra. Ne, bilo ćemo vamo, prdi, šta došlo tu prviš kog heba? Ajmo, Miljane, brate, imaš kod heba, ljudi, pričaj. Ajde mi. Šta? Pričaj. Pričam, brate, pričate svi, razumiješ? Ajde, završite vi pa ću ja. Pa tako i ti, viš kako je, tako i ti svima pričaš. I ne mogu ljudi dođu da reći. Znači, ljudi, saslušajte, sastanak je bitan, vidite, tri strane smo dobili. Treba, treba, a hoćete u prodavnicu, a piše da ćete vam dajte ovdje u prodavnicu da se reši. Ne otvarajte prodavnicu. Ne, neka ne otvaraj zbog ovakvih mentola što ustaje stalno. Ajde, ne, evo, nek ne otvara. Totalno stoje, bravo. Ajde, reci šta imaš. Vi dobro živite kakvi ste. Što se tiče tih zadataka... Ne, kakvi ste. Kakvi poje, smo. Kakvi ste, pojedini dobro živite. Kakvi smo. Kakvi ste. Ja se supitam. Što se tiče zadataka, ko hoće... I to je glavno, recimo, ako mu ne odgovara uloga, prije neki dan su svi htjeli da budu princeze. Niko nije htio da bude, ni bilo ljudi koji su htjeli da budu patuljci. Ali većinom su... Sara, naravno, ti si ljubav bilo patuljak. Znaš, ali kad se probudiš... Ne, ona je mišić se pojavi tako. Nemoj da je diraš, pusti, nije miš, nego se nije spavala. Pa jeste, brate, kako nije? Ovaj, nećete, znaš, niko, ja neću ovo da radim, svi to kao, svi ste bitni, svi ste imena. Pa ljudi, kad ste došli ovdje, znam, ste imao neka pravila, bilo kakva pravila mora da postoje. Svi kao, ja sam uradio, nije pitao šta smo uradili, što rekao, pitao šta niste uradili. Neće niko ništa radi, niko neće... za ovo. Gle, pod na šta liči, ovaj pod nije vidio hemiju u životu. Ja sam ovdje meo juče, metem 5 dana, stavljam ovu flašu, ne bi li skapirali, kad zapališ cigaru da ubaciš, to je sitnica. Razumiješ? Tu neke osnovne stvari koje možemo sami sebi da doprinesemo da bude... Uvijek se, to je Tanja Prijekina rekla, svi kreću od drugog, niko ne kreće od sebe. I to se uvijek ugledamo na nekoga goreg od sebe. Nikad ne daj Bože na nekog boljeg. Pa zato tako da, samo malo ljudskosti krenite, znači... Da se skapiramo, su tu osuđeni jedni na drugi. Znaš da niko nikog ne trpi i ne voli to što se priča, taj mi smo braća, kumovi, drugari. Svi, to je sve, kao te priče, nema toga, ništa. Svi smo osuđeni jedni na druge. Kaže Miki, kad izađem, udarit ću mu šamar. Ne treba nikog ni šamarat kad izađeš. Ali ne treba, neće se nikog ni ljubiti. To što priča, naravno, Saška, ti doći na red. Znači, samo malo ljudski da krenemo, da budemo, znači, ne moraš pojesti pun tanjir makarona, ako možeš podijeli naš na pola, sinoć je napravio Nikola, jelo je nas 5-6, uzmi koliko ti je dovoljno. Znači, ne treba se pretjerivati. Kad je bila ta hrana došla, nismo kamile da se nažderemo pa da budemo cijele nedelje siti. Nego jedem da ne bi drugi pojao. Uzmi, druže, koliko ti je dovoljno. Ja sam uzao onu salamurinu. Uzao sam onu salamurinu, rekao sam da će da se izjedi. Došao jutro s Miki, dečko se trese. Braća, znam da imaš. Juče sam odsekao 10 kolutova Marku, 10 tome, 10 tome, jutro se izjedi. Šteka. Nije bito ako neko ušteka pa podijeli, bito je ko šteka, jede ispod jorgana, jede u džepu to, sam. Ja šta to. God sam sam pojeo, da Bog da mi hirurg izvadi odavde. Znači, nikad u životu nisam to radio. Tako da, svi vi otprilike, svi vi znate najbolje za sebe šta radite. E to što radite, a da je loše, nemojte to raditi, bolje nego vam ja govorim šta kod vas ne valja. Znate li bolje nego ja? Ajmo, Mina. Pa, što se tiče hrane, ne sramota. Ja sve što sam imala, uvek sam podelila. Ovaj, i sve, i ono kad nisam imala, od nečeg sam napravila, to zna i Sara i to zna i Saška. Ovaj, što se tiče zadataka, generalno neću da radim nekad zadatke zato što mi se ne radi. I, pa dobro, i spavam zato što eto, imam problema sa glavom. Vodili su me kod lekara. Da, ali nisam nisi na poštedi. Pa nisam na poštedi, Saška, ali mene glava boli pa me... A šta misliš, Mina, da mene ne boli ništa? Saška...
Šta ako i ja kažem isto, šta me boli? Ti si mlada, potpisala si ugovor isto kao i ja. Ali ako ja, kao starija, mogu da budem na svakom sastanku, da ispoštujem, šta misliš, da se meni ne spava? Pa ti možeš. Da mene nikad ništa ne boli. Pa to, ja ne moram ako neću. To je moja prava. Ali ona se i ne buni. Ali pričamo, pričamo. Dobro, jeste, zato jeste sve. Ne radim zadatke u glavom i spavam zato što me glava boli. Razumeš? Onda treba da dobiješ poštedu. Da te odvedu kod lekare, da dobiješ poštedu. Juče sam bila 4 sata kod lekara. Ili da tebe kazne, pa da nestosi ceo kolektiv. Pa me kazne, kazne me. Tako da, što se tiče zadataka, radim retko i stvarno me ne zanima. Bilo će je mišljenje ovde, da li će neko da me napadne zbog toga ili ne. Kad se budem osjećala dobro, radit ću. Kad se ne budem osjećala, neću. Spavat ću kad budem htjela da spavam i to je to. Znači, džaba ste krećeni. Da, pa dobro ona priznaje. Džaba je sastanak, džaba je sve, znači... Pa to je to, odustajem, pa to je to. Znači, mišljam cijelo, ali ima pravo, pričam cijelo vrijeme da je to tako. Ajmo, Vojke! Nisam ja rekao Mićo da ona nema pravo. Ajmo, Vojke, ko je tu sljedeći? Vojke, ajde. Prođemo svi. Sada. To je što smo imali Mina i ja. I što smo imali Mina i ja, to smo podijelile. Bukvalno nemamo više ništa. U stvari nisam sigurna da se pojela ona čajna. Neka što smo otkupili od Ane kad je išla u prodavnicu. Mi smo otkupili od Ane tu čajnu. To je sad, nije sad to sad glavna stvar, nego tema je... Čuli ću temu. Nepoštovanje. Tako da to je to. Ne postoje to pravila. Znači ti samo pitiš što je bilo. Ove nedelje, da, ove nedelje... Odane, bre. Ove nedelje sam baš dosta ustajala sa stola iz razloga što baš u tom periodu kada mi možemo da pravimo ručak, kada je trebalo da idemo na posao, tad su stizala pisma i prosto morala sam da napravim ručak za nas, ono, osmoro, da bismo... Ručak sam mogli jutro da praviti. Tako da to je to. Ručak svoj pravi ujutro ili uveče za sutra. A dobro, svako vidiš, svako ima svoj izgovor za sebe. Pa ništa, to je to, eto, ako treba nek me kazne, ali u suštini mislim da nikog nisam ugrozila. Na prijateljnim sastancima znate i sami da sam ono bila od početka do kraja. Ajmo, Jackson. Bila si od početka do kraja, ali neaktivna, totalno. Dobro, bre, Saška. Šta je Saška trenutno? Pa da razmislite i porazgovarate o nepoštovanju pravila velikog šefa. Spavanje, sabotiranje zadataka, ustajanje spisa. Ovako. Orba i gaos, burde. Ne, ovo ne znam. Njemu govori, Mina, ne tebi. Njemu, on kaže šta je bilo. Rozare. I ono burde budu gerađi. Upravo si sve. Što se tiče tih zadataka, eto, ja stvarno se trudim svaki taj veći zadatak da uradim. Skoro svaki zadatak. Kad su ovi malo glupi zadaci, ono... To tračarenje i to kad je neizdefinisan zadatak, ono, ja sam uvijek za zadatak, to ja zadatak, ja sam za zadatak. A što se tiče ustajanja sa stola... Što se tiče te poštede, meni doktor rekao da moram da odmoram leđa par dana, ja odmorio... Pa da, ali bi stigla u pismu. Ma jasno, to meni je sve. Nije stigla. Ali ja lego par dana... Znači, samo je Luna na poštedi. Ja lego par dana, stigla mi kazna honorarna, tako da neću više ležim, nema potrebe vas dve da mi to pričate, to je cool. Šta još? Hrana, čajnu, ovo što si mi dao, nisam ni okusio. Koje još nepoštovanje? Šta još ima? Ustajanje sa sastanaka. To sam rekao, to, eto, to... Sastanak po 3 sata, ali nije za WC ništa pisalo. Čim se neko naljuti, ne odgovaramo nešto... To isto naljuti se... Pušenje i kad se neko naljuti, ode. Da. Ima pušenje. Ima pušenje. Reku kad odem da pušim... Ima i se. Čekaj da čujemo! Reku kad odem da pušim i kad sam bio u pozoru, odčutim da hoću da idem, radio sam zadatke. Eto, i na... Miljane, brate, pa daj da su tebi su čutali svi, brate. 10 sekundi ove... I uvek... Ok, od sad ću da prdim za stolom, pa nek me prebiju. Matora! Ima Matora, Zorana. Zorana, ne vidim. Prdimo za stolom. Tiše! Tiše! Tiče hrane, ne više šta da kažem, mišljim sam rekla sve u prethodna dva dana. Šokirana sam i gađa se i ljudi. Što se tiče mog spavanja, preumorni sam, brate. Radila sam prošle nedelje u fabrici i ove nedelje. Nisam imali priliku, tj. Nisam smeli da spavam, pa sam spavala više malo duže.
Šta još ima? Da, ustajem se sa sastanka, ja mislim da retko kada sam odlazila od stola, sem kad na kratko moram do WC-a i to je to. Koja još tačka ima? Ti si Miljana. Koja još tačka? Šminkanje za sastanak. Koja još tačka? Nepostojanje pravila. Da, što se tiče zadataka, mislim da sam učestvovala u svakom zadatku i da sam svakom zadatku dala. Do pojedinaca, da li je to dobro? Da li je to do pojedinaca? Pa ne, ja mislim da ne treba da se vodimo time kao ako ovaj neću nije. Ja baš uživam u tim zadacima i volim s tem. Ono što kaže Jackson, na primjer, juče kao treba da idem da tračarim nešto. Tračari se, ode po ceo dan. Trebali smo nebo da radimo, mrtvi, umorni, tako da mi to nije bilo zanimljivo. Brate, ne poštoješ ljudi, a ti kao što ćeš tebe da si da poštoješ. Tako da mi to nije bilo, ono kao, ajde kažem, zanimljivo, inače uvijek sam tu za zadatke, to je to. Okej, Matora. Ja ću kratko, ja sam prva koja kad se naljuti, izađem kao na primjer sad sa Miljanom, baš zbog toga da ne bi u afektu izgovorila neke reči ili prvo, iskreno zbog mog zdravlja, meni u tom trenutku se toliko digne pritisak, odem u crveno, samo mogu još više, to radim zbog sebe, ali ako kolektiv ispašta i sve, nema veze, nek me cepi srčka ovde, makar ću znati da je zbog kolektiva. Eto, to što se tiče mene, ja ne želim nikome da govorim da li treba da radi ili da ne treba. Miki, ja sad nema šta, trebam da idem da ga vučem za nogu da dođe. Njegova stvar je, da li hoće, da li... A nije mu prvi dan, da bi se Mator vuče Miki za nogu. Pa taj faza, ne Miki, ja dala sam primjer, pošto on sad nije tu. Slabu, evo slabu. Zato što jednostavno svako osjeća kako treba da radi ili da ne. Svako zna da to ne sme da radi, da je 100 puta rečeno, pa uradi. Ja ću isto verovatno, sad sam rekao, verovatno ću isto to uraditi kada osjetim da sam, iako znam da ne smem, jednostavno, to je tako, mislim da ne treba nikome da ja solim tu pamet, da pričam da su svi upućeni, da ću uvek dolaziti do toga i tih stvari, ali ja pričam za sebe u ovom trenutku i trudit ću se, evo, ali jednostavno, kada moram da se nadjačavam, da se navikujem, da to ja skočim jednostavno pritisak i postanem u tom trenutku i besna i agresivna i nervozna i sve što moguće postoji. I to je to što se tiče štekova za hranu. Ne želim da komentarišem, ne osjećam se loše. Čak mi je danas, iskreno kažem, srce me je zabolilo kad sam ponudila koliko su Sanja i Andrijana, čak su u toj meri još bolje od mene. One danas nisu htjele da jedu, da bi drugi imali jer im je bilo glupo, zato što su svi gladni, pa kao uzet ću zaloga da ja jedem, neću biti si da bi dao drugima. Ja sam rekla, sačuvala sam tipa parče za vas dve, one nisu htjele. Srce me je zabolilo jer su bukvalno su takve, znači izvadit će iz njihovih usta. Ja ću uvek, evo sad mi je Sanja rekla da Marko, uvek ću podeliti sa svojim prijateljima. Meni je krivo što ne mogu da podelim sa svima, ali logično da ću prvo koje do mene, znači da podelim i nikad ne bi štekalo od svojih prijatelja, dragih osoba, pa onda naravno da podelim i ostalima. Ne bi to da li sam dobra ili nisam, ali u tom trenutku mislim da prvo treba da gledam sebi drage osobe i da ne radim ništa loše što tako radim. Šta još Bora ima? Nepoštovanje pravila velikog šefa. Konstantno ispašta se zbog pojedinaca koji neće bez razloga nekih zadržiti. To za zadatak. Svakome bude dobro, da li je loše. Meni onaj dan ja sam odbila, posle mi je bilo, ja kažem da sam se ja osjećala onaj dan dobro. Ja znam sama da bi haos bio da ja izađem u mini suknici sa onim čarapicama i da tverkujem i ono, da radim špagu ili nešto. Ja znam prva da bi to bilo zanimljivo, meni bi bilo smešno, ali jednostavno u tom trenutku nije bilo sile da se dignem. Svako ovdje ima trenutak slabosti. Da, stvarno se trudim. Ja volim zadatke. Eto, sinoć, juče sam bila umorna, pa su Sanja i Andrejana su mi rekli, ajde, istušili se, pa dođi na krevet da ogovaramo. I stvarno je tako i bilo. Meni je stvarno, ljudi, što se tiče svega, krivo mi je, nemojte me da shvatite pogrešno kad ja ustanem i kada jednostavno zapalim se iz te stvari što... Nije da se ja, možda i ne bi trebalo toliko, upravo Žiža kad kaže da ispravljam krive drine, da budem Kalimero, jer škodim samo sebi, ali jednostavno, verujte mi da meni, što kaže Sanja, i sada idemo, nego krivo mi je kad se to priča u množini, ovakav, onakav, sve jednostavno, ne trebam da se pronalazim tu, ali ne mogu da se ne pronađem jer smo mi kao ovdje svi neki kolektiv. I to je to, jednostavno, mislim da ćemo ovo svi pregurati, prebroditi, to ko ima... Ovdje svako ima nekog koga gotivi, svako ima nek brije, svako ima pravo da radi šta hoće i jednostavno to će biti tako. Ja eto, kažem vam da ću stvarno smanjiti to ustajanje što se tiče kad se iznerviram. Ja prva ustanem i odem, to neću da grešim dušo, stvarno to uradim. Obiđem dva kruga pa se vratim, ali verujte mi da to samo iz mog zdravlja i zato što, eto, na primjer, sad Miljanu nikad ne bi rekla ovako da pričamo, ja je ono... ...afektu zato što nisam mogla da se nadjačam.
sedimo ja i on, ne bi mu rekao, naravno, zato ti ne zamjerao to, ali kao prijatelju, i to mislim da treba da porazgovaramo ovako, jer ovdje za stolom samo može da dođe do toga, do naglašavanja, sudara tvojeg, moje mišljenje, to je normalno. Ali ja sam za to da treba da kažeš prijatelju, da kažem i Mići i tebi i Mikiju, da vodimo polemiku. To je zdrava rasprava između dva prijatelja, dva čoveka, a ne konstantno da se nadjačavamo i meni bude krivo. Eto, to je to. Ma naravno, svakog godina. Ajde. Kaže Jovana, bit ću kratka. Da. ja mislim da sam na svakom zadatku učestvovala i svaki zadatak ispoštovala. Što se tiče spavanja, svaki put kad sam spavala bila sam kažnjena. To je dva puta bila kažnjena za ova tri mjeseca. Ja neko što spavala sam, volim da gledam seriju, posle serije odemo da odremam do live-a. Što je dozvoljeno, da. Što tiče hrane, ne mogu, neki ljudi ovdje komentarišu, eto vam sad pošto ste htjeli da hrana bude u ostavi. Bilo bi sve drugačije da smo se lepo organizovali, napravili jedan spisak, jer bilo bi više hrane, ne bi se grabili, ne bi se ništa šteklo, kao što je bilo za Markovu slavu. Da, ostalo je to hrane na pretek. Filip nije imao vremena jer su ga uskratili za vremen i on znao da dečko nije ništa kriv, pa je zgrabio što je bukvalno mogao da zgrabi. Mi ne znamo šta je tu bilo. Filip sigurno... Ti... Ne, mislim, ne, on je kriv njega, nego mi ne znamo šta je tu bilo. Malo vas je spremno da ispoštujete sve što je potrebno, ali vas je mnogo kada se radi o vašim željama i zahtjevima. Dobro, da se znamo napravljeno. Da sam podsjećan tebi. Što je treba da kažem? Da, eto sad se nešto. Što tiče hrane, i ja, što je rekao Miljan, Milo, ne molim te, što je rekao Miljan za ona govnjiva jaja, ta govnjiva jaja, ja sam uzela 6 komada ponedjeljak pre nego... To sam ti ja rekla, Miljane. Čekaj, brate, Mili, aj molim vas. Ponedjeljak kad sam bili ja i Anjuš da očistimo štelo, da nahranimo životinje, pre nego što je Filip došao. Nijedno jaje nisam pojela iz ostave, nijedno jaje nisam to govnjivo pojela. Jednu stvar koju sam ja uzela iz ostave jesu jedne nudle koje sam jedne pojela juče. Šta sam još htjela da kažem? Šta još htjela da kažem? Pa evo. To sam rekao za spavanje. Ustajanje sa sastanaka kad se neko iznervira? Ja sastika sam ustala kad odem do toalete, lozim flašu vode, što god je bilo ovdje ja sam ostala. Nikad nisam otišla, dakle mi nešto ne odgovara. Da si ispaš zbog pojedinaca, zadacima. Kako? Da se ispašta zbog pojedinaca u zadacima što... Pa ja sam, ali šta mogu da... Šta sad mogu? Što pričamo dalje, druže? Juče se svađio, vrište, pište... Dobro, idemo redom, Miljane, da hoćemo... A moram da budemo cisnaš, što stop! Imaš se priča kada hoću! Pa eto priče, brad! Pa gledaj koliko ljudi ima redom što me pričaju! Ti ako nemaš šta kažeš, mucaš teze, imaš šta kažem. Ne može se lome vrata svaki dan. Jer će vrata namješta svaku noć. Sve drutu tuku se. Sad napolje pa se pobite. Svako utro, nemanja! Kako to ponašam? Nije jedno jutro, nemoj se bao. Svako jutro, ljudi. Ja treba ustajem da namirujem. Namirim kurac. Kada ustajem, druže? Ustajem ko smrti je. Ako se tuče napolje pa skuće. Šta mogu da leti? Zajebite me te. Jel ti hoćeš da jedeš, hoćeš da pišeš, a vidiš šta pišeš. Halo, idem u WC, šta je problem, brate, ustaju svi. Ne, mi se obreska punješa na glavi. To je moj problem. O tome ti govori. Ima da je drži. Možete se zajebavati, ta vrata se na mjesto 300 puta više. Polomite i odete. A ošte spavate u mraku. Spavate kurac moj u mraku, ako lomite vrata svaki dan. Ima nešto, evo vam 100. Što se niko za 100 ne uvati? 100 ima tonu. Uvati se za 100, pa malo 100 kećete. Nego vratno, kao vas i ja. Evo 100. Dozvoljeno jebanje stola. Ej, dobro si ideju. Ti uzmi gure 100, pa je Juri. Ostaj samo sa stolom. Uzmi c***. Jaki ste na Iverici. Jebite mi Iverici. Ljudi se tresu na to. Ajmo, Sanja. A ja hoću da za on začepim. Da. Ujutro jesi ti taj koji se prvi dere. Mina! Dobra, to nije... Pa nije! Bolje ti nema samo gore. Noćas do pola šest, u pola pet se gasi struje. Do pola šest se ulovi. Urla kao nikom. Ne, ti, vi generalno. Urlaš i ti, Miljane, ne! Urlaš i ti, Miljane, ali ti, vi pravite... Igra istinu do pola šest. Ajde, Sanja! Sanja! Bazi, voda mi, kad ti si zaspala sam ja ušu. Vičeš, ti, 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 to što svi kom... Čekaj, molim te. Ja zadatke radim prvenstveno zbog sebe, a drugo,
Šta drugo para možemo da radimo ovdje? Pa da, zašto ne bi ispoštovali svaki zadatak ovdje? Kad smo bili da ljuštimo... Miljane, molim te. Kad smo bili da ljuštimo krompire i pasulj, meni je baš bolo dupe da li će dobiti 500 ili 100 dinara. Ja sam htjela da ispoštujemo našu normu 150 kg. Apsolutno me ne zanima, ne moram taj donac da dobijem. Mi smo danas pričali da taj novac od jučerašnje dnevnice damo za ceo kolektiv da se kupi hrana, ako drvo dozvoljava. Apsolutno me boli dupe. I tebi sam htjela, Boro, nešto da kažem. Kaži. Ne možeš ti meni da kažeš da ja zajebavam Jovanu. Ja sam Jovani sve karte otvorila svoje. Njoj, ako to ne odgovara, to će ona sama da kaže. To mi sanje ne odgovara, prijatno doviđenja. Ja nikog ne zajebavam. Ti i Miki komentarišete mene. Znači, uopšte ne žele mene da stavljate u bilo koji loši kontekst. Jer ona dobro zna šta može sa mnom, šta ne može. Znači, njoj morate da kažete, e, Jovana, to i to radiš pogrešno. A ne, Sanja je takva i takva. Ona dobro zna šta, sve, od A do Š o mom životu. Dobro, to će biti na drugom sastanku. Samo da ti ja kažem. Da. Pa ne, on je malo pre prokomentarizirao. Ne, nisam još čista mira jer ona mene prvo napala. Da li si uzeo drugu stvar koja uopšte nema veze s tim što se svađa? Tako da, to je to. Ne, ja ću samo kratko, Boro, meni možeš da kažeš, ti si moj prijatelj, meni možeš da deliš savete i to je normalno kad su prijatelji da mi kažeš ovako i ja da pokuče s tobom. Nisam meni joj delio savete, nego ona mene napala. Ali evo ti zbog mene, nemoj nju, znači ti dođi kod svoje drugarice, meni kaži, jer ja gledaju... Vatora, onda reci da ona mene, ako zbog tebe Maca, ne mešaj se. Kad se njih dvoje svađaju, nemoj da pominje moj i njen odnos. Se oni svađaju između sebe. Dobre, neka ona ne pominje uda mene. Šta? Pa ona prvo mene spomenuo, Maco. Ti si njemu rečeš. On je prvo mene spomenuo. Da, pa sam ja rekao za tebe. Dobro, to ćemo rešiti nas samo. Dobro, ali kad se svađa, pa čekaj. Ti si to mislila i u onom tamo realitiju, pa nikad nisi mi prebacivala to za to. Znači, ako se svađaš sa Sanjom, svađaš se sa Sanjom. Nemoj da mešaš moj i tvoj odnos. Ćemo rešiti nas samo, da ćemo sad na sastanku o tom. Ajmo, idemo, Adriana. Što se štekanja hrane tiče, idem da pišam. Ja nemam ništa ni za svog kreveta, nigde nemam ništa. Znači, Divna je malo proizvela 4 pirea i 2 sardine, pošto je rečeno da svi izvede šta imaju. Hleb pravimo, evo, mi smo malo predali kukuruzno brašno, svi su jeli proju od toga. Tako da mene baš briga, ja ne moram da jedem, uopšte ja sam rekla mene. Ja. Što se spavanja tiče, kažnjena sam dva puta za spavanje. Aj, tišina! Kažnjena sam dva puta za spavanje i kad sam spavala, spavala sam posle 6-7 sati, tako ne može nikom prebaciti ništa. Miće, malo pre, imam utisak da je mene indirektno napao što se tiče to tiše kad je spavanje. Ja sam Žiđi pre neki dan zamolila. Ne, nije, nije. Zamolila sam. Ne, te nego svi to kaže. Okej, kažem, ali ja sam se pronašla zato što je ispala takva situacija. Svi govore, ajde, tiše, tiše. Moja kravica